Sad ću ispeći barbike moje mlađe sestre. Samo da baka ne vidi. Zdravo, bako. O, da, kako si te meni dobar dečko, imaš tako lepe obraziće. Ma šta se sa lutkom dogodilo? Zak, jesi li to ti uradio? Smislila sam, napravite za mene jelo u obliku dinosaurusa. Naravno, ja čak znam šta ću da radim. Hoću da napravim tortu. To će se sigurno dopasti maloj Tari. Dakle, prvo mi trebaju kore fil. Sastavit ću tortu. Važno je staviti između svakog sloja što više fila. Tako je. Zatim ću odseći sve suvišno. Treba raditi sve pažljivo. O da, odlično mi ide. Preko ću staviti zeleni krem i treba sve to razmazati. Uradit ću to uz pomoć specijalne lopatice. Wow, kako lepo. Dodat ću još detalje iz marcipana. Ne smijem to jesti. Dakle, rep, šapice i lice. O da, a odozgo ću napraviti detalje od krema. Gledajte, to liči na bebu dinosaurusa. O, kako slatko. O, da, sjajno. A ja sam odlučila da napravim kolač u obliku dinosaurusa. Dakle, prvo treba iseći oblike dinosaurusa, tako je. Zatim ću popuniti sve šarenom glazurom. Koristit ću crvenu, zelenu i belu. Eto. Sad ću to sve staviti u revnu. Gledajte, izgleda jako ukusno. Zak, kakvo je to čudovište? Ajoj. Ojoj, bako, zašto tako vičeš? Uplašila si me. To si ti mene uplašio. O, ti si me još i udarila. Dobro, meni treba Nutella. Hoću da polijem masku Nutellom. To je odlična ideja. Gledajte šta će biti. Sipat ću što više Nutelle. Zatim uzimam M&M's bombone. I ukrasit ću masku bombonama. O da, to će biti baš moćno. To je to. A sad mi treba Oreo. Ovi kolači su tako ukusni. Stavit ću ih kao oči. Gotovo, uspeo sam. Moram da se udaljim na kratko. Zak, gde ćeš? Čudno. Dobro, Tara, možeš da probaš. Wow, koliko slatkiša. Probat ću prvo ovo jelo. To su kolači. Ukus je ekstra, ali suviše dosadno. A šta je ovde? Wow, pa to je torta. Ja obožavam torte. Sad ću da probam. Pravi užitak. A sad ću probati poslednje jelo. Opa, to je Oreo. Sad ću da probam. A sad ću probati sve ostalo. Dinosaurus. Ja sam opasan dinosaurus. Sad ću sve uništiti na svom putu. Bako, spasi me. Spasi. Nestale su mi sve čokoladice. Gladna sam. Čekajte, li to moja Barbie? Šta radi kod šefa? Dobro, onda napravite jelo u stilu Barbie, jel može? Treba da razmislim. Dajte mi sekundu. Znam. Za početak ću napraviti testo. Brašno, šećer, jaja i mleko. Da. Promešat ću sve to. Ispalo je idealno testo. Iz njega ću iseći krug. Eto. I sklonit ću centar. Zatim uključujem rernu i stavljam testo da se peče. Ostalo je malo sačekati. Šta? Zašto me tako gledate? Nisam uspela da ubacim u rernu. Ajoj! Kako je čudna. A ja sam odlučila da napravim burger. Za početak ću napraviti pljeskavicu. Treba ispršiti. Da, sa dve strane. Kako lepo miriše. Zatim ću sastaviti burger. Lepinja, salata, paradajz, posle pljeskavica, sir i roze sos Barbie. Moja mala Tara će biti oduševljena.
Posle stavljam salatu i pokrivam sve roze lepinjom. Ja nisam ništa smislio. Šta da radim? Znam. Došla mi jedna ideja. Svi znaju koktel Grima Shake iz McDonald'sa. Sad ću samo da zalepim na njega stiker Barbie. Odozgo ću staviti šlag. I to je to. I obavezno treba dodati konfete. Ubacujem slamčicu i to je to. Sestra čak neće ni shvatiti da ona pije Grima Shake. Dakle, ja sam završio. Ja sam se vratila. Kore su mi spremne. Evo ih, gledajte. Sad ću preliti kore roze nutelom. Ispada tako lepo. Zatim sipam u centar plavi žele. O, da. Kako ukusno. To podsjeća na pravi bazen, jel da? Ali to još nije sve. Sad ću dodati detalje. Dakle, treba mi palma, stepenice, suncobran za plažu i dušek na naduvanje. Šta mislite? O, baš zanimljivo. Došla mi je zlokobna ideja. Meni treba barbika moje sestre, ali samo njena polovina. Druga polovina će biti u obliku ribe. Sada šaljem sirenu da pliva. A šef nije ništa primetila. Tyra, brzo probaj. O, jeste napravili sve ovo za mene? Tu je čak i Barbie. Što? Fuj, to je riba, kako odvratno. Sad ću povratiti. Okej, šta je ovde? Opa, roze burger. Izgleda super. I ukus je ekstra. Idemo dalje. Ovo je Barbie koktel. Čekajte, ili nije? Pa to je Grima Shake. Ne. Sad ću eksplodirati. To je bilo moćno. Moj plan je uspeo. A ja hoću McDonald's. Krenite. Okej, ja imam gotov pomfrit. Sad ću ga otvoriti. Sve sam prosula. Bako, izvini, molim te. Treba da budeš pažljivija, Tyra. Ja nisam namjerno. Dakle, stavljam pomfrit u toster. A sada čekam. Bako, a šta si ti smislila? Ja sam odlučila da napravim nuggetse, moja mila. A prvo umačem u brašno, posle u jaje i prezle. Pržim na tiganju. Sa dve strane do rumene boje. Odlično. Da, svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moje jelo? Izgleda dobro, ali ja pravim bolje. Okej, ja ću napraviti veliki cheeseburger. Wow, to zaista izgleda ukusno. Čekajte, miriše da je izgorelo. Vreme je da izvadim svoj pomfrit. Super ispalo. Eto, Zak, probaj. Baš brzo ste završili, svaka vam čast. Gde su naše jela? Već su kod Zaka? Kako cool. Hoću da probam prvo pomfrit. Nije loše, a šta je to? Opa, nuggeci. Da, to je zaista ukusno. Sviđa mi se. Šta je ostalo? Opa, burger. To izgleda kao nešto što će mi se sigurno dopasti. Sad ću da probam. Pravi užitak. Ja hoću da pojedem sve do kraja. Znate šta? Sve mi se dopalo. Čestitam. Šta to znači da smo svi pobedili? Pa to nije zanimljivo. A ja imam drugu ideju. A meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. A lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. O, da, to izgleda odlično. A zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. A meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. Šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to još nije sve.
Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna, ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispaljivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, to je druga stvar. I bam! O, kako je moćno! Kelly, hvataj me! Juj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? O, smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. O, ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. O, pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte, ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. O, tako slatko. Okačit ću ga na vrata. O, i meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte, to je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. O, lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike. O, ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. O, za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. O, da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. A mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve.
U centar ću okačiti sliku od Rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? A zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. O, divno! A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. O, ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo? Jao, kakva vrućina. O, ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. O, kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć! Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete? A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? O, kako slatko spavaju. Naravno, Pepeljugo, bit ću tvoja drugarica. Ne prilazi mi. Mama, neću da radim domaći. O, čokolada. O ne, alarm. Daj mi još malo da spavam. Samo 5 minuta. Jao, kakav je to miris? Nešto gori? Šta? To je moj telefon. Jao, šta da radim? Kako ću da živim bez telefona? Osjećam miris paljevine. Šta? Šta se dešava? Je li mi to gorimo? Da, dobro jutro, Mary. O, šta se dešava sa mojom rukom? Osjećam snagu vode. Proverit ću. Wow! Linda, jesi vidjela to? Imam snagu vode. A ovo šta je? Biljke? Tina, je li ti to radiš? Čutite? Dajte mi još malo da odspavam. Šta? Šta se dešava? A zašto sam sva u biljkama? Oho, zašto je ovdje postalo ovako zeleno? Jesam li ovo ja uradila? Moja ruka! Mamice! Imam snagu zemlje. Devojke, ja želim da spavam. Šta vam je? Tina, jel ti treba pomoć? Iskreno da. Oho, šta je sa mojom rukom? Osjećam snagu vazduha. Oho, Grace, kod tebe je zaista snaga snažnog vazduha. Zaustavi to. Moraš naučiti da upravljaš tim. Da, upravu si. Pa, ustajmo, devojke. Devojke, čestitam. Svaka od vas je uspjela da otkrije svoju snagu. Linda, snaga vatre. Grace, snaga vazduha. Mary, snaga vode. I Tina, snaga zemlje. Dakle, devojke, treba da se sredite. Čarobnice treba da izgledaju odlično. Od koga da počnemo? O, ja želim da budem prva. Imam ideju kako moja snaga može da pomogne. Čarobnice ne treba da nose naočare. One mi više ne trebaju. Jao, trebalo je prvo da nađem sočiva, pa tek onda da lomim naočare. O, evo ih. Dakle, ostalo je samo da ih stavim. Zvuči lako. Polako. To.
Uspela sam. Wow, svet je tako lep i jasan. Jo, sad i sebe bolje vidim u ogledalu. Bolje da nisam videla to. Šta da radim? Tačno, imam snagu vode. Ona će mi sigurno pomoći. To je to. Protiv podočnjaka pomažu maskice za oči. Napravila sam ih. Nastavit ću da vraćam moje koži zdrav izgled. U tome će mi pomoći četka za lice i pena za umivanje. Nanosim penu na četku i počinjem da masiram kožu lica. Ovdje i ovdje malo. Da, i ovdje također treba. Odlično. A sad se umivam. Wow, kakav efekat. Moram skinuti maskice. Odlično, izgledam prelepo. Kako ja sebi mogu da pomognem? O, bubulice su moj najveći neprijatelj. Ne znam kako da ih se rešim. Mada, sećam se da su na biologiji nam pričali o lekovitim svojstvima biljaka. Ja imam snagu zemlje. Mogu da stvorim potrebnu meni biljku, da pomešam njen sok i da dobijem masku protiv bubulica. Da, nauka pobeđuje. Nadam se da će to pomoći. Potrebno mi je grožđe, krastavac, limun i kivi. Sada treba iseći to sve. To je to. A sad ću pomešati sve potrebne sastojke u malom blenderu. Kada bi na času hemije pravili maske za lice, onda bi hemija bila mnogo popularnija. To je to. Dodat ću vode i promešati to sve. Nadam se da ću uspjeti. Dakle, treba sad pripremiti specijalan kalup za masku. Sipat ću gotovu smesu u kalup. Zatim rasporediti sve ravnomerno da bi bilo dovoljno za svo lice i čekati. O, stvrnula se. Sad ću probati. Uzet ću još i roler. Odlično. Wow, nema više bubuljica. Moje lice je čisto cool. Fuj, ti ne ostavila ovdje svoju masku. A šta jada? Šta? Šta je ovo na mom nosu? Crne tačke? Kako da ih se rešim? O, snaga vatre. Tačno. Potreban mi je ugalj. Kažu da on pomaže. Gotovo. Sad ću i ja napraviti masku. Prvo treba pretvoriti ugalj u prah. Ovo je lakše nego što sam mislila. Snaga vatre mi stvarno baš pomaže. A sad mi treba neka gusta krema. Može. Dodat ću malo kreme u prah od uglja. I dobro izmešati to sve. Jao, već zamišljam sebe bez ovih crnih tačaka na nosu. Nadam se da ću uspjeti. Nanosim na nos. Pokrivam sve crne tačke i čekam. O, šta? Šta je sa mojim osmehom? Zašto su mi zubi ovako žuti? O, znam. Potrebna mi je pasta za zube i ovaj uređaj. Sigurna sam da ću povratiti svoj beli osmeh. O, već osjećam kako moji zubi postaju beliji svake sekunde. Da, uspjela sam. O, i maska je se već osušila. Super! Od crnih tačaka ni traga. A kod mene je sve odlično. U stvari, čekajte. Šta je sa mojim licem? O, snaga vazduha. Ti ćeš mi sigurno pomoći. Uradit ću hladan peeling. O, moja koža je tako glatka i lepa. Šta? Spojene obrve? Treba ovo da ispravim. Baš mi je ostalo malo paste za depilaciju. Sada ću jednom i zauvek da se rešim svih nepotrebnih dlaka. Namazat ću malo ovdje i sačekati. O, malo da zaboravim na flaster. Zalepit ću ga preko paste da bi bilo lakše odlepiti. A sad treba da se saberem. Ovo ne treba da bude bolno. A, ovo je jako bolno. Grace, smiri se. Sad ćemo odleteti. O, kako sam sad lepa. Devojke, vi ste najbolje čarobnice. Veoma ste lepe.
Želim da se našminkam. Snaga vatre, hoćeš mi pomoći? Wow, super! Pokušat ću da napravim vatrene strelice na očima. Oho, neverovatna sam. Ali to nije sve. Dodat ću još malo šljokica. Imam snagu vatre, tako da moram da sijam. Da, zlatna boja mi baš lepo stoji. A meni lepo stoji plava boja. A ovaj lifehack uvek pomaže. O da, prelepo. Dodat ću malo sjaja na usne. Lepota. Snaga vode, treba mi još tvoja pomoć. Potrebno mi je malo jela. I mnogo šljokica. Da, pomešat ću to sve. Op, napravila sam cool gel sa šljokicama koji će se ekstra slagati uz moju plavu senku. Divno, izgledam prelepo. Svi će se onesvestiti od moje lepote. Zelena boja podmećuje sjaj moje kože. Da, tako je bolje. Ali i meni nešto nedostaje. Tačno, trepavice. Ovako je mnogo bolje. Izgledam baš dobro. O, pala mi je na pamet genijalna ideja. Kako su lepe ove bele rade. Dodat ću ih u svoj make-up. Wow, kod mene su pege u obliku belih rada. Završni dodir. Našminkati usna. Ovaj ruž mi baš lepo stoji. Ja sam neverovatna. A šta ja da uradim? O, snaga vazduha, treba da mi pomogneš. Želim vazdušne lete strelice. Da, to je baš ono što sam htjela. Ovo su najbolje strelice u mom životu. A još ću dodati malo bisera. Ovo kamenje je prelepo. Baš mi lepo stoji. Eto, i ja sam završila. Oči izgledaju veoma lepo. Idemo dalje. Wow, devojke, neverovatne ste. Svako od vas je posebna na svoj način. Svaka vam čast. O, moja kosa me sasvim ne sluša. Razumem te, drugarice. Već sat vremena pokušavam da je sredim. Nijedan češelj ne pomaže. Umorila sam se. O, imam ideju. Kosa je užasna, ali snaga vazduha će mi pomoći ovo da sredim. Wow, odlična frizura. Savršeno mi odgovara. Tako sam vazdušasta i laka. O, imam ideju. Imam biser u mejku, ali ga nemam u frizuri. To će biti sjajan detalj koji nikog neće ostaviti ravnodušnim. Wow, kakvi kristali. I njih ću dodati. O da, kosa odmah izgleda lepše. Ali dodat ću još i ovo. Sad je super. Veoma mi se sviđa. Jao, i moja kosa je užasna. O, snaga vatre. Moraš mi pomoći. Wow, ovo je stvarno vatrena frizura. Tako mi dobro stoje ove lokne. O, sad su još i crvene. Ja sam prava vatrena devojka, cool. A sa ovim rajfom ću izgledati još bolje. Ja ne mogu ni da odčešljam svoju kosu. Kako od ovoga da napravim frizuru? O, snaga vode, baš si na vreme, kao i uvek. Wow, mokra frizura. Dodat ću još ove mašne. O da, izgledam baš slatko. A vi gledajte Tinu. O, ovi repići izgledaju grozno. Tačno, imam sjajnu ideju. Napravit ću sebi lokne. Ja ipak imam snagu zemlje, zato želim da na glavi bude neka vrsta džungle. Da, to je baš ono što želim da vidim na svojoj glavi. Moja
Frizura će sigurno biti najbolja, vidjet ćete. Ostalo još malo. I... gotovo. Ostalo je samo lepo da namestim kosu i to je to. Uvijek je ovako. Ali nešto nedostaje. Snago zemlje, potrebna mi je tvoja pomoć. Treba dodati nešto živo u moju frizuru. O da, ovo sam i čekala. Kakvo lepo i nežno cveće. Tina, prelepa si. Mary, neverovatna si. Linda, obaraš nogu. Grace, tako si nežna. Devojke, morate da presvučete pidžame i obučete nešto lepše. O, ja već imam ideju. A vidjela sam u ormaru prelepu crvenu haljinu. Ona mi treba. Ali izgleda previše prosto. Šta će mi haljina kad mogu da napravim suknju i topić? Super, ali nešto nedostaje. Tačno, treba da dodam malo vatre. Wow, tako je mnogo bolje. Posljednji dodir, cipele, vatrene minđuše i ogrlica, da bi svi znali da je moj element vatra. Sad sam spremna. A šta ja da obučem? Ne, to nije to. O, sinula mi je ideja. Ja ću sašiti sebi sama haljinu. Gotovo. Ova haljina se dobro slaže sa mojom šminkom, jel da? Snaga zemlje. Možeš li da završiš moj izgled? Da, meni je nedostajalo baš cveća. Dodat ću još lepe minđuše, ogrlicu i lepe roze cipele. Je li ličim na princezu zemlje? To izgleda dosadno. O, sinula mi je genijalna ideja. Snaga vode će mi pomoći da napravim jedinstveni kostim. Pretvorit ću običnu belu majicu u majicu vodene vile. Ali prvo treba da je obojim. To je veoma lako. Stavit ću majicu, zavezat ću je gumicama i umočiti u vodu potrebne boje. U mom slučaju to je plava. Pogledajte kakva lepota. Dodat ću lepe cipele, plave minđuše i ogrlicu. O da, baš mi se sviđa kako izgledam. To je to, završila sam. Odlučila sam da niko ne može napraviti lepši kostim nego ja. Ja ću sebi sama sašiti haljinu. Jo, nešto mi loše ide. O, tačno, imam snagu vazduha, zaboravila sam. Ona će mi 100% pomoći. Wow, ispalo je čak bolje nego što sam sebi zamišljala. Ovo je najbolja haljina u mom životu i izgledam kao prava princeza. Završni dodir. Privezak. O da, prelepa sam. Wow, Tina, snaga zemlje, prelepa si. Linda, snaga vatre, čarobna si. Mary, snaga vode, neverovatna si. Grace, snaga vazduha, izgledaš jako lepo. Devojke, obarate s nogu svojom lepotom. Momci već lude za vama, a devojke zavide. Da, to su one bivše štreberke, ali sad su boginje lepote. Devojke, osvojili ste njihova srca. Joj, kako su lepe. Hej, šta je? Ja sam već smislila prvo jelo, hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Pravo u kori. O da, super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu.
Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džuzbol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džuzbol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sve suncobranom. A bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Kako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo džuzbol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, toličina žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta. Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A
Zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. A ne baš, ja sam smislila nešto bolje. A dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. A zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na plet i ravnomerno rasporediti. A da, a vreme je da se stavi u rernu. Tako je, ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo, a može da se vadi. O, kakav miris. A lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Ha. Da, ali to ni to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću seći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. O, izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. O da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. A razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? A zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivian, probaj!
probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. Ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, ajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. Meni stvarno kako neočekivano. Hvala, Mila. Prvo što želim, to je Coca-Cola. Nadam se da me nećete razočarati. Šta kažeš? Kola to nije zdravo. Lako, tu nema šta da se sprema. Treba samo uzeti običnu kolu. Ja hoću da je otvorim i da probam. Mislim da se Ema neće naljutiti ako uradim to. Ukusno. Mnogo volim kolu. Jo, sve sam popila. Znači ipak ću morati da je spremim. Dobro. Stavit ću u šerpu nekoliko čokoladica da bi se istopili. Ovako. Odlično. Dalje. Juj, kako boli. Opekla sam se. Unuko, moraš imati specijalne rukavice. Uzmi da se više ne bi opekla. Hvala, bako. Dakle, sad ovu tečnu čokoladu treba sipati u flašu da bi Ema mislila da je to obična kola. To nije sve. Sad mi trebaju M&M's bombone. Samo kako da ih otvorim? Jao, trebaš skinuti rukavice. Tačno, hvala još jedno, bako. Otvaram pakovanje i sipam bombone u flašu. Verujem da je to ukusno, ali uopšte nije zdravo. Deca ne smeju piti kolu. Ja ću koristiti borovnicu i med. Kada pomešam to, ispašće nešto mnogo ukusno. Sipat ću što više meda. A bitno je sve to dobro izmešati. Ovako. Odlično, ali to nije sve. Sada flašu treba staviti u frižider da se ohladi. Dok čekam, mogu nastaviti da pletem. Ma to su sve gluposti. Ukusno piće se pravi od sasvim drugih sastojaka. Prvo ide roze Nutella. Baš je lepa. Znam da Nutellu vole svi. Od nje ću napraviti odličnu jestivu flašu. Sad unutra mogu praviti šta god poželim. Naprimjer, mogu napraviti torticu od šlaga, jagoda i kora. Sad treba svu ovu lepotu skupiti. To je to. Prijetno! To je previše teško. I kod mene je čokoladna kola, ali bilo je mnogo lakše napraviti. Čekajte, a gdje je baka? Gledajte, dok sam čekala isplela sam prelep džemper. Jo, moja kola je sigurno već spremna. Idem sad kod unuke, da ću joj da proba. Jo, što mi je? Zaboravila sam na etiketu. To je to. Pa, vreme je da probam vašu kolu. Prvo ću probati ono što najviše liči na pravu. Izgleda da ima nešto u njoj. Nadam se da je to nešto ukusno. Wow, to je čokoladna kola. Cool. Ovdje su i moje omiljene bombone M&M's. I veoma ukusna čokolada. Sviđa mi se. Sad ću da probam dve ostale kole. Dalje ću uzeti ovu kolu u sredini. Wow, unutra je
nešto gusto. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Oho! Ovo liči na neki sirup. Med sa borovnicom. Baka zna šta najviše volim. Pa ostao je posljednji kandidat. Sad ću probati ovu glamuroznu roze kolu. Oho, izgleda da se unutra nalazi neka torta. To ću saznati kad isečem flašu. Oho, to je stvarno torta. Baš je ukusna. Šef Rose je pobedila ovoj rundi. Čestitam. Bilo je očigledno. Nisam uzalud izabrala profesiju kuvara. Ovaj put morate spremiti hamburger za mene. Hamburger? Naravno, najbolja sam u tome. Šta? Hamburger? Ali to nije zdrava hrana. A Suzy čak ni ne sluša. Pa dobro, imat ćemo manje konkurencije. Za početak treba spremiti pljeskavice. Spremit ću je sama. Sa ljubavlju prema unuci. Ko će još osim bake napraviti pljeskavicu u obliku srca? To je to. Sad ću ispržiti. Uskoro ću se vratiti. Pa šta sad? Ja ću sama napraviti ne samo pljeskavicu, već i lepinje. Osim toga, svaka lepinja će biti različite boje. Emma sigurno nikad nije jela tako lepe i šarene hamburgere. Sad samo treba ispeći lepinje uz pomoć brenera. Ovako. Jao, moja pljeskavica miriše prelepo. Emma sigurno neće moći da odoli. Miriše stvarno cool. Čekajte, šta? Već treba da spremamo? Prokletstvo, neću stići. Morat ću da naručim hamburger iz McDonald'sa. Emma ga sigurno voli. Dobro je što hranu iz Meka tako brzo dovoze. Od svih ovih sastojaka ću napraviti svoj hamburger. Ako bude u prodaji, neka se zove Suzyn hamburger. Mislim da će Emma biti oduševljena. Kako neko može biti oduševljen brzom hranom? A mnogo bolje je hamburger od šefa. Takvi hamburgeri Emma sigurno još nije probala. Uložila sam dušu u njih. Pogledajte kako su lepi. A zar hamburgeri moraju biti lepi? A bitno je da budu ukusni. I zapravo duše je malo. Treba spremati hamburger s ljubavlju. Ja dobro poznajem svoju unuku. Ona može spremiti sebi hamburger koji voli i bez mene. Odakle da počnem? 1, 2, 3, 4, 5. Idem da jedem opet. Probat ću prvo ove lepe hamburgere. Nadam se da nisu samo lepe, već i ukusne. Da, nisu loši. Ali jela sam bolji. Dalje ću probati ovaj. Šta? Kakva je to gomila? Da li moram sama da napravim hamburger? Ne, bako, to si ti trebala da uradiš. Wow, ovaj hamburger mi se mnogo sviđa. Nadam se da nisam veliki, već i ukusan. O, da. Kao da je napravljeno od svega što volim u McDonald'su. Ovo je definitivno najbolji hamburger u ovoj rundi. Suzy, čestitam na pobedi. O da, ja sam rekla da Emma mnogo voli hranu iz Meka. Jeste li spremni za još jednu rundu? Ovaj put morate spremiti palačinke. Lako. Već puno godina spremam palačinke za Emu. Sigurno znam koje ona voli. Prvo ide brašno. Inače imam najbolje brašno. Treba ga promešati sa jajem i mlijekom u dubokom tanjiru. Od toga će ispasti odlično testo. Mešati rukom je prošli vek. Danas postoje posebni uređaj za to. Treba staviti sve sastojke u činiju. Jo, samo što ja ne volim baš mlijeko. Kola je mnogo bolja. I zapravo što ne bih stavila u testo sve što Emma voli?
Na primjer, bombone Skittles. A još chips Doritos. Ni malo marshmallova neće škoditi. Da. Sad to sve treba izmešati. Ovaj aparat će mi pomoći da uradim to. Sigurna sam da će to biti odvratno. Ja sam, za razliku od vas, napravila savršeno testo za palačinke. Već je veoma ukusno. Sad ga treba staviti u špric, uz pomoć kojeg ću ga sipati na tiganj. Napravit ću puno malih palačinjaka. Izgleda da se baka smorila. Hej, jeste li sa nama? Jao, nešto sam se zamislila. Vreme je da počnem da pečem palačinke. Ema mnogo voli medvediće, tako da ću napraviti palačinke u obliku glave medvedića. Wow, nisam znala da je to moguće. Ali zašto se tako mučite? Ja ću samo sipati svo testo u tiganj. Malo sačekati i to je to. Suzy, tvoju palačinku čak ni psi neće jesti. Moje palačinke izgledaju mnogo bolje. Postaće još ukusnije kad dodam sveže jagode i slatku bananu. Osim toga, bit će ih mnogo zgodno jesti, jer ću ih nabosti na štapić. I ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Učinit će moje jelo još slađim. Priznajem, to nije loše, ali Ema će ipak izabrati medvediće. Pogotovo ako ih polijem šlagom. I napravit ću male nosiće od borovnice. Baš su slatke. A uz pomoć čokoladnog sirupa ću napraviti odlične oči. Šta? Jeste li već završili? Kako to? Zašto se moja palačinka zaglavila? Ema, hoćeš moći da je probaš ovako? Jao, kakvo je to čudo. Prijatno, Ema. Jao, kako je sve lepo. Osim treće palačinke. Šta je to? Izgleda kao da je već neko jeo. Odvratno. Ovo sigurno neću jesti. Smrdi na nešto. Fuj. Želi da me ubije? Ne, to ne valja. Dobro, probat ću ove male palačinke. Wow. Baš ukusno, mnogo mi se sviđa. Ostali su samo ovi slatki medvedići. Pogledajte kako su slatke. O da, još su i mnogo ukusni. Bako, stvarno praviš najbolje palačinke. Čestitam na pobedi. To, ja sam rekla da najbolje poznajem svoju unuku. Želim da me u prvoj rundi obradujete ukusnim sladoledom. Sladoled? Još nikad ga nisam spremala. Nadam se da ću uspjeti. Zar je sladoled hladan? Znači da će sigurno biti potreban led. Treba ga staviti u blender i samljeti. Jess, izgleda da si zaboravila da zatvoriš blender poklopcem. Nema veze. Osvetit ću ti se. Tako je. Juj! Zašto? Kakav užas! Kako hladno! Ovo uopšte nije smešno. Ali moram da priznam, padanje je bilo čak korisno. Našla sam poklopac. Dakle, sad mogu mirno da sameljem svoj led. To je to. Sada ovaj led treba staviti u neku čašu. Da, ova će biti taman. Ostao je najvažniji deo. Zaliti led ukusnim gaziranim sokom. Ja sam uzela 2 ukusa Fante. Fantu vole svi. Baš je cool, jel da? Kakav je to sladoled? To je običan led sa sokom. A moj čudo aparat je skoro napravio pravi sladoled od jagoda. Dalje treba da stavim kalup. I pažljivo da ga zapunim sladoledom. Dobit ću pravu tortu od sladoleda. Zar to nije cool?
A sad ću izravnati svoju tortu. Da bi bila lepa i ravna. Da, tako je. Sad mogu odneti to u frižider. To će biti neverovatno jelo. Vidjet ćete. Kakav je to zvuk? Kako ste dosadni? Kod mene samo način sečenja jagode je zanimljiviji nego ceo vaš sladoled. Gotovo. Testera mi više nije potrebna. Jagode su ukusne. Dalje ću sipati ovdje mleka i dodati gumene crve. Njih sigurno svi vole. Ovo treba dobro promešati. A sad je vreme za tečni azot. Da bi moj sladoled bio najhladniji. To je to, moja torta je već spremna. Sada treba skinuti ovaj kalup. I uzeti kalup drugog oblika. Moja torta će imati puno slojeva. Izgledat će kao pravi dvorac. O da, lepota. A ja ću svoj sladoled servirati u simpatičnoj čaši obliku lobanje. Mislim da izgleda super. Oho, ali tvoj dvorac je dobar. Neću ti dati da pobediš. Da, tako je. Mali dinamit će mi pomoći. To je to. Nastavljam da kuvam. Pogledajte kakav mozak sam napravila. Lepota. O, kako cool. Neverovatno. Još nikad nisam vidjela takav sladoled. Moram ga probati. U stvari, ostavit ću ga za kraj. Prvo ću probati ovo. Jao, fuj. Kao da je neku fantu pomešao sa vodom. Odvratno. A sad ću probati srednji sladoled. Izgleda zabavno. Žele crv? Cool. Da, ukus nije loš. Sviđa mi se. Ali glavni kandidat na pobedu je ispred. Pravo vreme da probam dvorac od sladoleda. Divno. Ovo je neverovatno ukusno. Želim da pojedem svaki kornet. Joj, dinamit. O, šta je to bilo? Jadna moja torta. Uspelo je. Pa ne. To je bilo suviše opasno. Pobedila je sreda. Čestitam. Ja sam rekla. U drugoj rundi svako od vas treba da me počasti picom. Zanimljivo. Samo što ni picu nikad nisam spremala. Ali nadam se da ću uspjeti. Gotovo testo je nekako suviše tvrdo. Bolje da napravim slatku picu. Sophie voli slatko, tako da imam sve šanse na pobedu. Za početak treba da istopim marshmallow. To ću uraditi uz pomoć fena. Gotovo. A sad ću dodati malo kokica. Ja, ovo već izgleda jako ukusno. A ja još nisam završila. Dakle, promešat ću to sve, tako je. O, da, divno. Pogledajte kakva lepota. Jao, kakva je to ruka? To nije obična ruka, to je stvar. Stvar mi pomaže da izmešam testo za moju buduću picu. Ajoj, ne ide joj baš nešto najbolje, baš je smiješna. Stvar to radi prvi put. Dobro, dosta priče. A vreme je da se sprema pizza. Treba napraviti od testa palačinjak, posle čega premazati ga kečapom. Tako je. Dalje ide sir. Narendat ću ga gore. Odlično. Nacrtat ću nešto uz pomoć sira. Ali to nije sve. Sad mi trebaju masline. O da, divni paukovi. Šteta što nisu pravi. Devojke, ja picu spremam ceo svoj kuvarski život. Tako da se možete odmah predati.
Usput, moja pizza će biti šarena, tako da će biti najlepša. O, da. Pogledajte ovu lepotu. A vreme je da ispečem svoju picu. Idemo. Gotovo. Jao, ko je pustio ovu nenormalnu kuhinju? Čekajte, sad je i moja pizza spremna. Pa dobro, hvala ti onda sreda. Što? Već su završili? Moram i ja da požurim. Dodat ću još neke slatkiše. Naprimjer, malo nutele, žele medvede i naravno Skittles bombone. Sophie, možeš probati. Wow, sve pice izgledaju veoma ukusno. Probat ću prvo ovu slatku picu Jess. Nije baš zgodno jesti rukama. Ukusna je, ali suviše slatka. A vreme je da probam sredinu picu. Baš je ukusna, da. Čekajte, šta je to? Masline? Fuj, mrzim ih. Odvratno. Ostalo je da probam posljednju picu. Nadam se da me neće izneveriti. Izgleda cool. O, da, obožavam sir. Da, divno. Ovo je najbolja pizza u ovoj rundi. 100%. Čestitam. Da, odmah sam vam rekao da sam najbolji u pizzama. U posljednjoj rundi spremite za mene slatki muffin. Biće urađeno. Jess, hoćeš li možda skloniti telefon? Ne čuješ me? Pa dobro, skloni telefon. Tako je bolje. A vreme za kuvanje? Dobro. Ja ću spremiti za Sophie neobičan kolač u čaši. Sipat ću unutra kakao i malo brašna. Tako je. A sad ću dodati jedno sirovo jaje, malo šećera i sode i naravno mlijeko. To je to. Sad ovo treba promešati. Uradit ću to uz pomoć ovakvog malog miksera. Baš je moćan. Cool. To je to. Sada stavljam svoj kolač u mikrotalasnu. Odlično. Ostalo je samo malo sačekati. A vidite kako je sve lako. Gotovo. Vadim. Wow. Pogledajte kako cool. Vreme je da ukrasim svoj kolač. Tačno. Dodat ću ovaj šlag. Mislim da je dovoljno. I također ću staviti malo M&M's bombona. Sophie ih mnogo voli. Pogledajte kako slatko je ispalo. Oduševljena sam. Ko ovako lupa? Sreda, šta to radiš? Ništa posebno. Prosto želim da izdrobim Oreo keks. Gotovo. Ovo će biti osnova za moj kolač. Potreban je nekakav materijal koji će da slepi sve ovo. Da, čokoladni sirup, savršeno. Sada dobijenu masu treba dobro izmešati i napraviti od nje mali kolači. Da, odlično mi ide. Mislim da će se Sophie dopasti. Sreda, to izgleda strašno dosadno. Nemaš ti pojma da praviš prave kolače. Sad ću ti pokazati kako treba. Već sam napravio testo. Sad to treba sve staviti u rernu. Odlično. I još ću lepo servirati svoj kolači. Sipat ću u čaše puno šarenih konfeta. Da, tako je. Skoro sam završio.
Došlo je vreme za fil. Da, tako je. A na njemu ću nacrtati neku slatku facu. O, da, divno. Svaka mi čast. Fu, kako je ovaj kuvar naporno sladak. Moj kolač će biti u obliku groba i iz kog će uskoro izaći zombi. Mislim da je to genijalna ideja. Pogledajte kako je cool ispalo. A posle ću posuti to sve čokoladnim mrvicama koje izgledaju kao zemlja. Savršeno. O, pala mi na pamet još jedna genijalna ideja. Stvar, dođi ovamo. O, šta je ovo? O, odsečena ruka. Kakav užas. O ne, jadni moji kolači. Šta sad da radim? Stvar, na tebi ću servirati svoj kolač. Dođi ovamo. A ti si izgubio kuvaru? Kako da ne? Popravit ću sve. Ima još vremena. Hajde, brže, brže. Moram da stignem. Hej, stanite. Nemate više vremena. Želim da probam kolači. Hajde, dajte mi. Zanimljivo. Jo, Sam. Šta je ovo? Sreda, ti si kao i uvek. Još nikad nisam jela kolači u obliku groba, ali to je baš ukusno. Sviđa mi se. Stvarno cool. Jo, šta je to? Ruka? Kakav užas. I ona je dirala ovaj kolač. Fuj. Jess, ostala si samo ti. Nemoj me izneveriti. Tvoj muffin u šoli izgleda veoma cool. I ukus je dobar. Neverovatno. Jess, čestitam na prvoj pobedi. Napokon. Tako sam dugo ovo čekala.